ja sam ovo kao dete voleo da imam zoopark svoj. To sam uspeo da odradim, registrovan zoopark imam od 95. godine na ovoj lokaciji, a na drugoj sam imao još 3 godine ranije. Volim ja to, to je ogromna ljubav prema životinjama i ceo sve, moj život sam posvetio njima. Napravili smo od ovo jedne divlje deponije. Slobodan je ulaz, radimo, kaže, dan i noć, mislim, noću nije dolaziti zgodno zato što ima svetla, ali nije, ne vide se životinje. Znači, slobodan je ulaz, ne naplaćujemo karte,